traje. Šarolikost predstavlja i izbor tema i predavača iz raznih oblasti. Ovoga puta smo imali priliku da se kroz prezentaciju kompanije Fabrike stočne hrane Sanders upoznamo i sa situacijom na terenu stočarstva što se tiče u Banatu. Ja sam Gladić Branislav, predstavnik Sanders firme za teritoriju Banat. Firma je inače francuska, u Temerinu je fabrika. 2012. je došla ovde direktno. Proizvodi znači gotove, odnosno stočnu hranu i razne dodatke koji opet stižu iz Francuske. Znači ovde se koriste domaće žitarice po njihovim recepturama i kontroli. Vaš neki, da kažem, zadatak emisije je da objasnite ljudima koliki je značaj promene ishrane da bi dobili i više mleka i da bi sačuvali to što imaju. Pa naravno, kažem, moj posao je direktno na terenu da vidim situaciju, da procenim konkretno na gazdinstvu, opet da bi promenio malo njihovu svest, da shvate koliko je bitno i da prate. Znači, mislim da glavni problem praćenja niko ne zna ni tačan broj grla na muži, ni koliko je to proizvodnja, znači da im pomognem, izbalansiram obroke, saveti i da imaju, znači, neku na kraju bolju svoju zaradu, onda će uvidjeti da stvarno vredi. Koliko ima farmi? Vi ste spomenuli sad nekih 1000 da ste obišli po Banatu. Pa, otprilike, ja obilazim farme sa 10-ak i više grla, imam u svom, znači, dnevnom poslu, znači, kažem, 4 godine radim za ovu firmu, obišao sam preko 1000, video sam različite sisteme rada i ono što ukazujem, vidim ko napreduje, ko stoji, ko nazaduje i postoje neka pravila koja su to gazdinstva koja napreduju. Koliko su ljudi voljni da se menjaju i da ulažu u sve ovo? Pa iskreno mislim u govedarstvu da su najmanje, u svinjarstvu je to podignuto na neki nivo, posmatrano određeno na ratarstvo gde ljudi prskaju đubre, ulažu znači i u mehanizaciju i sve. Govedarstvo je još na dosta niskom nivou, a najkomplikovanije je proizvodnja, recimo. Recite mi po vama kakav može da bude efekat ovakve vrste prezentovanja na Inokupu? Pa, u suštini, naravno da je bila malo veća posvećenost, više ljudi bi čulo, ali ok, postoje i mediji, tako da će preneti. Surovi teren, konkretne situacije, pomagati, edukovati ljudi, moraju i oni sami da se edukuju, znači i to je to da bi podigli svoju proizvodnju na viši nivo i da bi od toga što rade mogli da zarade. Jer držanje krave je teška robija, to je 365 dana u godini, znači i teljenje noću u danju, znači ako već radite takav težak posao, treba da imate koristi od toga i da obezbedite neku egzistenciju vašoj porodici i da održivate. Važnost ovog predavanja i teme ističe i čovek koji se već niz godina bavi stočarstvom i proizvodnjom mleka. Ja sam Kudra Ljubiša, proizvođač mleka iz Vojvoda Stepe, Srednji Banat. Branko, predavač dolazi kod mene već godinama. Imao sam problema sa acidozom buraka, smanjena količina mleka i svačega je tu bilo i Branko je to polako. Sve što je sad pričao, to je sve treba da se prisvoji i da se zapamti i da se primenjiva i da rezultati onda ne izostaju. I kad ima dobra proizvodnja mleka, onda ima dobra i cena i dobre pare i isplati se raditi. To hoćete da kažete da vredi uložiti novac u čitavu ovu priču, znači u ishranu i u čitavu ovu priču? Vredi uložiti, ali Branko je to pojednostavnije, samo to treba shvatiti, silažu treba imati cele godine. Znači nije to veliko ulaganje, napraviti malo više silaže da ima cele godine, da bi krava mogla jesti svaki dan isti obrok, da bude sve kako treba. Nije to veliko, toliko koliko ljudi to odmah pomisle da je to strašno veliko ulaganje.